Burna dešavanja između popularnog ljubavnog trougla Slobera Danovića i njegove supruge Kristine Kockar, kao i ljubavnice Lune Đogani, već mesecima ne jenjavaju. Život njihovih porodica promenio se nakon turbulentnih odnosa u rijalitiju, pa su i oni sada u žiži interesovanja. Kijina majka Nada Zeljković trenutno se oporavlja od operacije i o njoj brine njena majka. Moja ćerka i ja ne pripadamo ovom svetu šou biznisa, mi smo obične radnice. Moju podršku uvek ima, ja sam njena majka i uz nju sam. Šta god da odluči, ja ću je podržati. Čak i ako odluči da se pomiri sa Slobom, šta ja tu mogu? Nikada ne bih Kristinu dovela da bira između roditelja i partnera. Ne treba niko to da natura. Ja to mom detetu ne bih učinila nikada, zbog njene sreće. Na početku njihove veze ja sam rekla da je on neradnik. Ona se na to naljutila i ja sam posle odustala. Ona sama treba da donosi svoje odluke, punoletna je. Moje je sada samo da se oporavim. Oba stopala sam operisala čukljeve. Važno je samo da smo mi svi živi i zdravi i neka deca imaju svoje brige. Kada malo bolje razmislim, najsrećnija bih bila da Kija izabere nekog drugog, da nađe svoju ljubav. Tako sam i ja ljubav svoju birala, a sudbina mi je igrom slučaja liči na Luninu. Kristinin otac je tada bio oženjen, oni su tada bili rastavljeni i supruga mu je živela u Nemačkoj, ali i formalno su bili u braku. Ja sam nju čak i poznavala, ona je konobarica poput mene. Miloš i ja smo bili u vezi 10 godina, a zatim sam odlučila da sama idem dalje kroz život. Nije nam ništa falilo, radila sam zaista puno, ali nije mi bilo teško da za moje dete radim. Kijin otac Miloš Kockar nije bio u porodičnoj kući, a kako se po komšiluku priča, razlog je njegovo narušeno zdravlje. Miloš je otišao u bolnicu, već neko vreme mu je nije dobro. Izgleda da će ga operisati, stigle su ga godine, on je star čovek, a i zdravlje ga više ne služi. Restoran koji drži sad više ne radi kada on nije tu, rekli su njegovi prijatelji.